Posle čuvenog hambureka iz Bora, Čačak uzvraća udarac. Meštani ovog kraja spojili su Zlatiborsku komplet Lepinju i novopazarske ćevape i već nekoliko meseci prave ćelepinje. Naravno da smo i to morali da probamo. Ako ste baš mnogo gladni, onda samo jedan specijalitet nije dovoljan. Potrebna su minimum dva i to zajedno. To su znali i čačanski pekari, pa su napravili ćelepinju. Bukova suva drva, domaća lepinja, bez aditiva, juneće ćevapi, kajmak zlatiborski, jaja domaća, i to je cela tajna, pretok, znači pragnje, prase i jagnjetina, sve zdravi kolesteroli, nema greške. Koronavirus očigledno nije kod ljudi ubio apetit. Zna se da zdravlje na usta ulazi. Ali ovaj masan, natopljen obrok samo je za one koji ne broje kalorije. Odlično je kalorično, ovo pojedem za doručak i mirno sam ceo dan. Moram, bude potrebno dosta kalorija i koga mi ovde ima. Da je u životu samo važno dobro se prilagoditi, pokazuje i ovaj slučaj. Ćelepinja u Čačku nastala je na mestu gde je pre samo godinu dana bio poznati noćni klub, ali kada je korona stavila katanac na provod, tu su zamirisali sveže testo i ćevapi. Godinu dana lokal nije radio i sticam okolnosti, mi smo bili primorani da smislimo šta ćemo i u kom pravcu ćemo da se krećemo. Neka naša ideja je bila da ubacimo hranu. Najbolji proizvod iz Pazara, najbolji proizvod iz Užica sa Zlatibora. Na kraju se ispostavilo da je to proizvod koji stvarno gurmanima prija, čak traži ponovo, daj, još jednu. Iz Čačka poručuju da je ovaj novi specijalitet od domaćih sastojaka idealan kad odlučite da prekršite dijetu, jer tada ćete bar znati zašto ste to uradili. Sva sreća, pa Đorđe nutricionista izašao iz ovog studija, mogli smo da gledamo kako izgleda novi srpski specijalitet, a mi se vraćamo